kaže vas tata. A? Kaže, idi preko puta i recimo da odmah dođe kući. Sedi, reci. Đuro! Za mlado gospodina 10 s lukom. Zumem. Idemo! $40, komšinice. Za šta? Pa za prase. 12 kila po 20, 240. I podeljeno sa 600, ono je tačno 40 dinara po glavi. Ja sam vam ispekla kiflice sa orasima. A, pa to se ne računa, komšinice. Veliborka pravi pituca na salatu, evo garac i jelku, a ja sam odneo prasu u pekaru, ali to se ne računa, ovo je sve po dogovoru, molim vas. Ali ja, mene brišite. Kako? Pa, pozvana sam na... jedan doček. Nisam očekivala, izvinjavam se. Ispekla sam vam kiflice sa orasima, ali ja neću biti ovde. Na mene ne računajte. Jete, a kiflice? Kiflice ću vam ostaviti. Garac! E, gotovo. Izeo sam i struju, ali ti se sviđe? Garac, vas dvoje dođete 96 dinara. Za šta? A, za prase. Pa rekao si po 40. Pa pošto Smiljka neće, sad na glavu otpada po 48 dinara. Zašto neće? O, ide na neki doček. Znači, 96. Tako. Sad ispode 96. Jel, Tena, kakav to doček ona ide? Pojma nema. A s kim, ako može da se zna? Nisam pitao. A što niste? Ipak je to, mislim, kumo, jedna privatna stvar. Ma nemojte, smo se lijepo dogovorili da novu godinu dočekamo zajedno. Pa jesmo. A mene ugurali u brašno jaja, Renu da pečem pitona, tamo s nekim da perija, a ja još da platim njenu prasetinu. Malo sutra, neće moći. Ona je napravila kiflice s orasima. Šta ćeš ti ovde u kafani? Pa vi ste me poslali. A mi smo te poslali da dovedeš Čika Prcka, a ne da barabar s njim sediš ovde u kafani. Dobar dan, Čikarangel. Ure, Prcko, je to, bre, lepo. Serit? Čak ti nije sramota, bre, da uvlačiš dete u kafanu, da sedi ovde s tobom i da jede ove loše ćevapiće. Nisu loši. Zna deda šta su dobri ćevapi. Ja to odmah vidim. Ovo je puno sode bikarbone, ovde ima i loja. Ovo je zapapljeno, ovo je presoljeno. Ovo je za one matore pijance, da mogu da popiju što više špricera. Na svaka ova dva ćevapa ide jedan špricer. Đuro! Za gospodina Ranđela 10 s lukom i 5 špricera. Beše? 96. Zašto toliko? Pa za vas i vašu kucu. Koju kucu? Pa ovu novu. Prvo, on za vas i sve ostale ovde nije nikakva kuca, već gospodin Marinko. Izvinjam se. Ja mogu da ga zovem kako hoću. I kuco, i maco, i cico, i mico, i buco. Jel' tako? A za sve ostale, on je maestro Bidžić persona. Molim? A što se tiče drugoga, koliko ja znam, prase je teško, 12 kila, cena je 20 dinara, a nas je šestora. Petro, komšinice. Kako to sad? Pa Smiljka je opala. I ovo zašto? Ide na neki doček. Ma kakav doček? Iskrsla je neka prilika. Bože, šta njoj može još da iskrsne? Slušajte mi, komšinice, ja sam prase pogodio
Ja sam kaparisao, platio klanje, odneo u pekaru i sad to mora da se reguliše na ravne časti. Molim vas, po dogovoru. Slušajte, komšija, dogovor je bio da u refenu uđemo svi. Jeste, ali nju eto zapeo neko da izvede. A pa jel te? E pa ako ćemo do toga, i moj čovek je bio zapeo da izvede mene. Gde da ti izvedem? Ti čitaj novine. Ali ja sam odbila, a mogla sam lepo da idem u Metropol ili Hajat umjesto što sedim ovde. S kim bre? Pa s tobom, kuco. Ajde, ustani, obuci se, idi da kupiš dve ulaznice za Metropol. Čekajte, jel vi to sad odustajete? Normalno, iš! Iš! Kakav odjednom sad izlaze, kakav doček, šta pričaš? Ustaj i oblači se, me čuješ? Ja se ovde gušim u testu, a vreća našla zakrpu. Ide da se provodi. Pa provešimo se i mi ovde. Sa kumom Ilijom. Provešću se ko nevina u ludnici. Zabavan je kus i sivač. Kum je kum. Kakav je da je? Nikakav. Baksuz. Lepo te čovjek opomenuo da je baksuz, a ti njega hoćeš za kuma. I sad zbog toga ja treba da sedim u ovoj rupi. Ne možemo i mi da odemo, greote da gostimo samog. Šta ti je? 12 meseci je sam i sad ovu jednu noć ne može. E. Velo. Za praznik je čoveku najteže kad je sam. Ma ima da nas omališe za sledećih 10 godina. Ma neće, a pa tu će biti i Cana i onaj njen novi. Cana je zabavna. Do 11, od 11 pijena košaran, još moram da je pojim rasolom i da slušam onog njenog hoštaplera. Evo, kume, 96. Nije, nego 160. Rekao si 96. Treba garat sad 160. Pa, pošto otpada i Cana. Zašto Cana otpada? Ide u Metropol. Molim? Ode njena kuca, majstro Bidžić. U Metropol? U Metropol ili u Hajat. Spominjali su i Hajat. Gde? Gde? Gde zveras? A? Gde? Kud gledaš tamo? Gde tamo? Gde tamo? Vidim te u staklu, sve što mi radiš iza leđa. Šta ti ja to radim iza leđa? Gledao si onu žensku kako izgleda. Nije tačno! Ni gušta si gledao. E, gledam kako je blesava na ovu noću ide sa golim kolenima. Ma nemoj, brineš se za njeno zdravlje. Pa da šta, poslije kad je ušafire ume i jajnici, ima propišti majčino mleko. Služaj ti, Boško Despotoviću, tebi je vrat već odavno ušarafljen. Muškarac koji ne može da okreće šiju, nego mora da se okreće ceo u komadu, treba svoju ženu da drži ispod ruke i da gleda ispred sebe. A kako bre te držim ispod ruke, kad si mi utrapila ovolike pakete i skilaviću se ovde sam? Boško, odi vama nešto ti pokažem. Vidi, ovo da mi kupiš. Boško? Boško, gde si, Boško? Boško! Boško! Da se te! Boško, gde si? Tu sam! Boško! Ne deri se me! Jo, Bože, nisi čitav. Ma, ja jesam čitav, ali ti nisi i prestani da krešiš i da skupioš sve. Jao me! Pa tebi, bre, tebi nije ništa. Ili, pa šta sada da radi? Izvuci me onda! Pa kako da te izvučem? Sajlo! A? Dodaj mi sajlu! Pa gde da odakle mi sajlo? Pa idi nađi neko ko ima! Nađi konopac, nađi medljeve, nađi bilo šta! Vidim. Ili, a gde su još dva paketa ovde? Ma jepa lice paketi, bre! Tako ti treba, znala sam da ćeš negde da upadeš, jednom ćeš glavu da izgubiš na trocašima. Jo, Bože, u meni samo može da se desi. De sad da mu nađem sajlu?